Gospodarica Ana je roman na kome sam ja radila 10 godina. Mislim, možda sam mogla i kraće sve to, ali mene u stvari očaravalo da saznam o vremenu u kome je živao Sveti Sava, i Sveti Simeon, Nemanja, u kome su se dešavale za Srbiju tako važne stvari. I onda sam otkrila da je ta istorija, kada je čovek čita kao istoriju, recimo, svakodnevnog života, kao kad je razmatra sa stanovišta nekoga koji je zaista trebao da se greje u tom vremenu, da, mislim, nosi haljinu u tom vremenu ili da kuva ručak ili tako nešto, da je ona u stvari fenomenalna. A što se tiče političke istorije, da je ona ista u svakom vremenu. To jest da ona zahteva da vođe narodne budu ljudi spremni na ličnu žrtvu, znači ljudi plemeniti, čestiti, kojima je uvek dobro njihovog naroda iznad njihovog dobra, ličnog. E, to je, mislim, mogu da kažem da je za tu knjigu interesantna jedna primetba koju sam čula od jedne vrlo ozbiljne gospođe koja se bavi književnom kritikom. Ona je rekla: pa ne znam, nekako tako je divna ta knjiga, ali nije onako maštovita kao što su bajke. Kako nije maštovita? Pa kaže, nekako to je potpuno tako sve, kako je kažem, realno. A u stvari, da bi se smislila ta realnost, ja sam morala da budem najmaštovitija na svetu i da razmatram mali broj istorijskih činjenica koje sam imala i da ih uklopim u tu istoriju svakodnevnog sveta, tako da sam to u stvari shvatila kao najveći kompliment. Što se tiče Škole za vile, Škola za vile je jedan roman koji je nastao tako što sam ja mojim malim ćerkama, dok su bile maleckke, svake večeri pisala, svake večeri čitala zapravo nešto što sam preko dana pisala, a to je bio roman o njihovom izmišljenom životu među vilama i vilenjacima i tako. Naravno, kasnije sam ja to obradila sve i to je doživjelo. Osim toga, tu je radila ilustracije Bosiljka Kićevac. To su divne ilustracije i potpuno su nekako u skladu sa pričom. I radila je jedna od aktuelnih malih vila, moja ćerka Vedrana. Ona, kada je porasla, radila inicijale za knjigu. Ta je knjiga, u stvari, drugo izmenjeno izdanje i strašno me je obradovalo. U ovom izdanju je stvarno divna knjiga.